Pa evo, ja sad želim da odgovorim na ove optužbe ministra koji je rekao da svom resornom ministarstvu za socijalni rad veruje 200%, a ja da ti kažem, ministre, tebi narod ne veruje ni 1%, i to ćeš sada videti. Ministar koga ja ni za šta ne optužujem, jer je on samo pročitao laži svojih korumpiranih saradnika, pročitao je ono što su oni napisali, ta njihova baljezganja, koje su stvarno ispod svakog nivoa i dostojanstva, i ja na to neću odgovarati. Mi ćemo se suditi i obećavam srpskome narodu, jer ja se obraćam srpskome narodu, a ne ministru. Ja se, dakle, ministru ne obraćam, ja se obraćam srpskome narodu i molim srpski narod da me podrži u tom zahtevu da ovog čoveka dovedu na duel sa mnom. Oni se mene plaše, oni neće da izađu na duel. Marić Milomir je zvao suprotnu stranu, boje se, pišu laži u nekom mračnom uglu i misle da će Milu Aličković da uplaše lažima. E pa neće me uplašiti lažima. Sve što su napisali je saradnici tog ministra koji je samo pročitao njihove laži, znači ja ga ne optužujem, ja ga pozivam da taj kancer srpskih zločinaca u socijalnim centrima odseče. On još uvek ima izbor da te korumpirane i zle ljude odseče. Ako to ne uradi, onda je sa njima. On je za sad samo pročitao njihove laži. To je baljezganje. Jednostavno, onog trenutka kada sam se ja dotičnom ministru koji se zove Đorđević obratila, koji je rođen posle mog datuma rođenja, pa ne zna verovatno šta je sve moja porodica uradila za ovu državu, i nije čuo koliko smo mi pomagali humanitarno. Ja sam znala da kao roditelj, profesor i stručnjak iz psihologije i psihijatrije i posebno kao povratnik iz raseljanja, onoga trenutka kada uzimam da pomognem nekom siročetu sa Kosova i Metohije, ja sam znala da će biti politički napad na mene zbog svega onoga što sam radila, što sam pomagala, što sam nosila kao humanitarnu pomoć decenijama, i svi su me znali, igumanija, iguman, nema tog na Kosovu ko ne zna ko je Mila Aličković. Znala sam da će biti politički napad. Čim su se pojavile te saradnice koje su Carnegie i tako dalje, Soros i ostalo, jer je to Clintonova administracija, to su pipci njihove administracije koja prodaje decu po svetu. Ove žene ne znaju šta rade, možda one ne prodaju decu, ali doprinose tome. Znala sam da će biti politički napad na mene, to je besmisleno. Sve što pričaju je potpuno besmisleno i ja na te niske grane neću ići. Ja ću samo da odgovorim ministru koji 200%, kako je rekao, veruje tim svojim službenicima, a njih ima nekoliko koji su truleži, koje treba stvarno odstraniti i staviti u zatvor. Bilo je i dobrih, a ti dobri su nestali. Ja ću da mu kažem, ministre, ponavljam ti to, tebi srpski narod ne veruje. Džaba ti veruješ njima kad tebi srpski narod ne veruje. A zašto ti ne veruje? Zato što svi znaju da dete koje je došlo u porodicu Mile Aličković nije bilo zapušteno. Zato što su u mojoj kući bili stotine umetnika i naučnika koji će svi sada da potvrde kako je dete dobro napredovalo u ovoj kući. Pa ćeš ti, ministre, imati 100 svedočanstava protiv tebe. Pa sad odluči, da li ćeš da slušaš 2-3 korumpirane saradnice ili ćeš da slušaš najuglednije ljude Srbije i srpsku javnost. A da idemo redom. Odeća, mi smo prikupljali odeću za dete, jel tako, laži. Jel možda ta prikupljanja u školi, odeće, pazite, škola prikuplja za svog decu što god hoće, postoji neki savjet roditelja koji skuplja pare za sve i svašta, to su dobri ljudi. Jel to bilo dovoljno što su oni skupljali da dete ide u Francusku, da ide u Španiju, da li je u muzej, da ide na plaže, da ide u restorane, da ide u našu kuću, da nisu možda malo manje skupili nego što treba, da se dete, evo, čuvena violinistkinja Tanja Olović, koja svedoči, jer je dete, ne smete dete snimiti, ali snimite iz daleka Tanju Olović, jer je dete išlo na njene koncerte. Evo kako umetnici svedoče kako je postupano sa devojčicom u kući Mile Aličković. Pogledajte vi ovo, muzej Salvadora Dalija, Španija, Italija, Francuska. Da nije malo to što optužuju da smo mi skupljali neki novac, da nije to bilo možda premalo za ovakva putovanja, možda nisu dovoljno skupili. Ova putovanja su veoma skupa.
Država za ovakvu decu daje nekih 200 evra, a mi smo trošili 1000 evra najmanje mesečno. To nije važno, važna je ljudska duša. Da nisu možda za sva ova putovanja, evo, po spomenik srpsko-francuskom prijateljstvu u Francuskoj, elitna plaža, muzej Salvadora Dalija, da nije možda to malo bilo što su skupljali za ovo dete da ide na ovakva putovanja. Dete siroče sa Kosova, koje nikad ništa, evo ga, muž moga oca, sudija za decu, koji mi je opisao kako se sa ovakvom decom postupa u sređenim zemljama. Evo dete koje uživa na moru sa svojim životinjicama i naravno mi obučeni ovde u pozorišnoj predstavi. Ovo putovanje gde smo mi vodili dete koje je videlo Italiju, Španiju i Francusku prvi put u životu, jel mislite da je to neko skupljao pomoć u nekakvim ustanovama da bismo dete vodili na ovakva luksuzna putovanja? Jeste to hteli da kažete? Druga stvar, što se tiče, papir je pao, što se tiče kartona i škole, pa valjda je i ta škola i bolnica u školi mogla da svedoči o detetu. Dete je došlo bolesno kod mene, ja sam ga lečila i izlečila. Pričaju o nekakvim zaraznim bolestima, gde se dete zarazilo? Ovde niko u ovoj kući nema nikakvu zarazu. U školi, pa škola je mogla odmah da da. Jer je opasno za celu školu ako postoji zarazna bolest. Znači, to su gluposti, to su laži. To je najniži nivo vaših službenika, tvojih službenika, Đorđeviću. Najniži nivo koji se obračunava sa jednom intelektualkom, sa profesorkom. Jer ovo je čista pakost, ljubomora, mržnja i korupcija zavidnih i nesposobnih osoba. Dalje, zapušteno dete. Da li zapušteno dete može da ima petice u školi? Njene sveske su pune petica, srpska javnost će to videti, već je videla. Pogledajte šta piše ovde, ističe se u školi. Kad je dete došlo kod mene, imalo je dopunsku nastavu i kasnilo za drugom decom u školi. Jer znate šta znači kad nastavnica napiše ističe se u prvom razredu, a u drugom razredu dobija peticu za peticom? Školska knjižica. Jel mislite da dete koje je zapušteno može da ima ovakve ocene? Jel mislite da dete koje je zapušteno može da počne govori francuski, ruski jezik pored svog srpskog maternjeg koji je najzad naučila pravilno da govori? Jel mislite da dete koje je zapušteno može da vežba fizička spremnost? Mi smo vežbali svako jutro, vežbali smo. Neka dete potvrdi kako je vežbalo i kako je postalo spremno i fizički jako i lepo. Jel mislite da je to zapuštenost? Ja znam, jer ja sam sportista. Kroz šta je dete ovde prošlo i kako se vežbalo s njom. To zapuštena deca ne rade. Odeća i sve ovo što pričaju vaše korumpirane službenice, pun orman odeće, snimili su ljudi. Oni, vaši službenici lažovi, su dete izveli skoro u papučama, pa smo molili da je obuju, da bi je izveli normalno kad su je trzali iz naše kuće. To što pričaju vaši službenici, to je stvarno najniži nivo bede, ljudske bede, jer oni ne mogu sa mnom da se nose. Ja pozivam tebe, Đorđeviću, da dođeš ti malo na duel sa mnom, da vidimo mi o čemu ti pričaš, da vidiš ti u kući u kojoj je živelo dete, u kući u kojoj je dete nacrtalo ovaj crtež i reklo da smo mi za nju najbolja porodica, pošto nema gde da se vrati. Ona nema gde da se vrati. Dete koje je nacrtalo ovaj crtež, dođi ministru Đorđeviću u ovu kuću, Mire Alečković, pesnikinje deče, da vidiš kroz što je dete prošlo u ovoj kući. Nemoj da se bojiš, nemoj da se stidiš, ja tebi ne pretim. Ja ne pretim nikome. Ja pretim korumpiranim službenicima koje ti braniš. I kažem da je sramota to što rade. To je politički napad na mene, znam o čemu se radi. Ne bojim vas se. Uopšte vas se ne bojim. A znaš zašto vas se ne bojim? Zato što vam srpski narod ne veruje. Pogledajte kakva je škola bila deteta. Kako je nacrtala školske drugove i drugarice i učiteljicu. Je to zapušteno dete u školi u kojoj uživa? Siroče sa Kosova i Metohije koje postaje zvezda u svojoj školi, koje jedino u elitnoj srpskoj skupoj školi, nisi ti ministru Ćorđeviću plaćao skupu školu, nego ja. I to što pričaš da ide u, kako si rekao, u privatnu školu, jesi ti čuo šta je Vladislav Ribnikar? Je to privatna škola? Jesi ti dobro obavešten ministru kad kažeš da je Vladislav Ribnikar privatna škola?
Obavesti se malo. Ti si ministar, moraš da znaš da Vladislav Ribnikar nije privatna škola. Ako to nisi znao, možda sve ovo drugo takođe ne znaš. Ko će da ti veruje ako ti je ova stvar pogrešna? I sada ti kažem, a sad se opet obraćam srpskoj javnosti, narode srpski, ovo je napisala najbolja drugarica ove male devojčice koja traži da se dete vrati, jer svi u školi, to smo već snimali, ja sam njeno ime pokrila, jer svi u školi žale za devojčicom i kažu, istrgli ste nam najbolju drugaricu, molimo da se vrati. Ona je išla u dobru školu, ona je išla u najbolju školu. A znate zašto je išla u najbolju školu? Zato što sam ja, Mila Alečković, doktor sa Sorbone, odlučila da srpsko sirotinsko dete sa Kosova ide u najbolju školu, da bude sutra doktor nauka, da bude poslanik koji će se boriti za povratak srpskog Kosova. E zato mi se srpski narode svete, zato lažu da je imala šugu, da je imala boginje, da ima sve imala kad je došla, imala je vaške u glavi, imala je rane, imala je histerična plakanja, imala je bacanja sveske, imala je mucanja, imala je loše ocene. Mi smo o nje napravili lepu devojčicu koja ima glatku kožu, koja je pametna, koja je u školi dobija petice, koja je izlečena i koja je s ponosom rekla, ja sam jedina u ovoj elitnoj školi koja sam putovala po svetu i videla tri zemlje, koja je s mojim mužem progovorila drugi jezik, jer srpsko siroče sa Kosova, da bi sutra srpsko Kosovo vratilo u Srbiju, mora da govori jezike i zato će govoriti jezike i vratit će se ona nama i bit će ponovo u toj školi. A ti, ministre, ne budeš li isekao ovaj kancer koji muči srpski narod, vidjet ćeš koliko je ljudi protiv tebe. Ne kažem da lažeš, ali te pozivam da budeš moralan, da izađeš sa Milom Alečković na duel, da vidim koje argumente imaš i da to dete vidimo kakvo je. Što ga sakrivate u čumezu? Izvedite da ona kaže kako je bilo u ovoj kući. Sram da vas bude. Nećete vi meni biti gestapo. Nećete vi meni biti gestapo. Oslobodit ćemo to dete. Oslobodit ćemo Srbiju. Stidite se što to radite meni. Ne plašim vas se. I vaš blic koji je na strani Carnegie fondacija, Clintonove administracije, koji decu prodaje, sve ćemo vas na optuženičke klupe ako nastavite ovo da radite. Ne znate vi ko sam ja i ne znate da ste lupili u stenu. Do sad ste mučili Srbiju, korumpirani službenici koje ti, Đorđeviću, štitiš. E sada nećete više, jer Mila je Alečković danas na krstu razapeta. I ja ću se izboriti za ovo dete i za svu decu u Srbiji. Neka mi majka pokojna pomogne, koja je ceo život dala srpskoj deci. Njena energija je sa nama i pobedit ćemo. Sram da vas bude. Ako si častan, Đorđeviću, izađi na duel sa mnom. Ne smeš. Ako smeš, neka Srbija gleda ko je u pravu. Hvala vam, srpski narode, koji ste sa nama i bit ćete sa nama. Ne bojim se ja vas. Ja sam čista, poštena i dobra i poštena osoba. Dete je kod nas napredovao. Dete će se sutra vama svetiti. Napisat će jednog dana knjigu o tome šta ste joj radili. I borit će se da se vrati srpsko Kosovo u Srbiju. Zato ste vi mene napali, a ne zbog deteta. Znam ja zašto ste me napali, ali neće vam proći. Neće vam proći. Posle ovog oslobađanja koje ćemo izdejstvovati, Srbija će se korumpiranih zlikovaca u našim socijalnim centrima koje mi plaćamo najzad osloboditi. Obećavam vam, obećavam srpski narode, obećavam vam. Aj Bože pomozi.